Mislim da trebaš da popiješ to još do kraja, zato što sljedeće pitanje glasi: ko je bolji u krevetu, Stefan Karić ili Filip Đukić? Ne znam, sa Stefanom Karićem nisam spavala, tako da nisam spavala sa Stefanom. Znači Filip Đukić. Pa ako mi je tako, to je to, ja neću ništa da kažem, ali... Zdravo, kako ste ovo prelepo izgledate? Da li su se negde slegli utisci prošle 2 dana, jel te? A juče, zvanično i burme videli smo. Kako je prošla prvobračna noć? Zdravo i vama, pa da, sledili su utisci, prva bračna i slobodna noć. Pa isto kako ide, po pravilu. Po pravilu je prošla. Stvarno, eto, sledili su utisci, malo smo se odmorili i dobro smo. Ništa se nije sleglo, umorni smo sprava i... Šta? To je to. To je to. Kako Moka komentariše tvoji roditelji, tvoja majka i sad je obilaziš posle toliko vremena, što ona kaže na to? Ništa, evo sad ćemo da vidimo, sad idemo kod nje, Zoran ko Zoran plače, tako da... Ne znam, za mnom nije tako plako nikada, evo sad plačem za Anđelom svaki dan, nadam se da je od sreće još uvek to i... Tebe Moka negde od starta stvarno voli i podržava. Da. Pa i naš susret prvi je bio stvarno emotivan. On se toliko rasplakao i onda sam i ja počela da plačem od sreće. Jer stvarno uvijek su me nekako roditelji kao drugaricu i kao partnerku nečiju doživljavali u smislu da me gotive, da me podržavaju, da me vole. Ali ovo nikad nisam osjetila kao sa njegove strane što kažeš od starta, bez obzira na situaciju. Stvarno me prihvatio kao svoju ćerku i mnogo to cijenim i značim i poštujem. I drago mi je što jedan takav gospodin i toliko uspješan čovjek u svijetu je mene zavolio na taj način, tako da je... A tvoji roditelji, da li si čula sa njima? Čula sam se, brzo ću ići u Crnu Goru, malo su ljuti, ali bit će to sve okej. Izgledit će se odnos s vremenom. Naravno. Šta ste uzeli danas od poklona za Slavicu? Pa pokloni stižu nas, možemo ti kažem. S druge strane nismo poneli nas, a pokloni stižu s druge strane. I moram da vas vidim, da li ste pročitali nekada, da li gledate zapravo komentari, da li ste gledali svoje videe na YouTube-u? Pa po nešto smo pogledali, iskreno da ti kažem, najviše gledamo i stalno gledamo naše ljubavne klipove, tako da pozdrav za naše... I mnogo fanova ima. Tako je, mnogo ljudi koji nas vole. Ja bih teo samo Bungiše da pozdravim, pošto ona bi zaboravila, jer sad je izašla, ona odmah zaboravlja te stvari. Nije istina. Ja da pozdravim moje Bungiše i sve koji ne su... Da pozdravimo Bungiše, gledamo stalno ljubavne klipove kojima oni pravi i to je jedino što gledamo. Ove neke loše stvari apsolutno ne gledamo. Naravno, pop ne možemo da ne promakne, ali nas ne zanima. Uglavnom gledamo ove naše najljepše stvari. Hvala vam što pravite takve klipove i samo neka nastave da pravi. I večeras od 21 čas, ekskluzivno na Hype televiziji, Dali sa Dalilom. Tako je, večeras od 21 čas svi da gledaju ekskluzivno Dali sa Dalilom. Jedan onako iskren i prvi naš rušimo rejtinge, rušimo, kako se to kaže? Večeras je share na max što se tiče emisije, tako da gledajte nas svi od 21 čas. Ništa, izvestan, evo srećno sad sa majkom, posle toliko vremena, se viđate, jel tako? Da, kako nisam, evo stvarno 10 meseci. Baš dosta, da. Jeste, baš dosta i znam gde i kako je... Se plašiš šta ću ti reći? Ma gde se, ja, to mi je drugarica moja stara. Šta, to je to? To je moj drug, to je to. Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje Hype Boxa. Moj današnji gost je Stefan Karić. Dobar dan. Razmišljala sam kako da te najavim. Odlično je ovako. Ali kako bi ti sebe najavio? 3 epitete pa onda tvoje ime. Pa ne znam, stvarno ne znam više kako bi sebe najavio. Znaš, nekako to prepuštam tebi. Zbog toga što da ne bude previše da pričam o sebi i znaš ono kako to već ide. A da li bi spomenuo reality učesnik ili bi stavio nešto drugo? Pa naravno, da bi spomenuo, mislim, ne bežim od toga. Stvarno ne bežim niti me je sramota toga. Tako da... Jasno. Tu sam, gde sam, šta sam i to je to. Dobro. Za sad Stefan Karić, pa kad bude još nešto novo mi ćemo da, može. Ovo ispred nas je Hype Box. Unutra su personalizovana pitanja za tebe. Mi bi voljeli da izvučeš svako pitanje i daš nam iskren odgovor. Dogovoreno. Sad ćemo vidjeti. Tvoja mana. Pa ja sam se uvijek šalio kad kažu kao koja je tvoja mana, ja sam rekao što imam neke vrline. Da mi je to mana što imam neke vrline. Ali najveća mana mi je što sam lakoveran. Kad kažeš lakovjeran, misliš na međuljudske odnose ili generalno? Međuljudske odnose, da. Previše se upuštam u neka prijateljstva i tako nešto, znaš ono, iskreno, a da kažem, malo ne porazmislim o tome. I to je jedina mana? Da. Dobro. Mislim, nije jedina mana, ima to više nego piše samo tvoja mana. Samo tvoja mana? Da, pa ima brzoplet, ima
Ima dosta mana. Ja imam stvarno dosta mana, ali da ih ne nabrajam sad. Eto, to su Pa dobro je dok si ih svjestan. Da, jesam, kako ne. Odlično. Tvrdoglav, ovakav, onakav, užasan. Imam, da. Da ne nastavljam Ovo je dalje. grozno najava. Da ne nastavljam. Ali ovo stavljam sa strane. Stavljaš sa strane da se ne pomiješa sa ostalim pitanjem. Plavuš ili brineta? Pa brineta. Izvini, ali brineta. Ne, ja ću ti oprostiti. Znači, a zašto brineta? Pa ne znam, uvijek su mi nekako plavuše delovale onako malo... Čuo sam puno viceva plavuševa. A ne zbog viceva. Okej, da, ima. Verovatno s razlogom, ali ne merim po tome, nego jednostavno mi je to nekako uvijek delovalo onako malo kao da su lakše, da kažem. Razumiješ? Zakažite mi farbanje. Da, ne, mislim, Dobro, naravno, to razumijem, su znam, gluposti, da. ali ti kažem, nekako mi je brineta uvijek bilo onako čistije, prirodnije. A da li farbana, zamisli imamo plavušu koja je farbana, brineta ili crnka, šta onda? Pa onda, kako Prirodno plava. Dobro. Prirodno plava djevojka, ali farbana, brineta ili crnka? Pa ne znam, ja sam uvijek za to da bude prirodna skroz. Pa dobro. Znaš, a sad ako je farbana, ne znam, brineta bolje. Bolje brineta. Da. Dogovoreno. Ajmo dalje. Mada sam imao crnki više nego... Nego brineta. Da. Pa onda reci crnka. Pa devojka mi je brineta. Pošteno. Da možeš da menjaš nešto, šta bi promenio? Pa iskreno ti kažem, šta bih promenio? Pa promenio bi tu manu kod sebe, što imam. To da ne budem toliko lakoveran i da... Eto, to je to. A kakav bi onda bio? Kako bi se razlikovao? Pa razlikovao bi se, drugačije bi ulazio u odnose, drugačije bi gledao na ljude, na sve ostalo. Znaš, ovako sam malo naivan. Onda bi bio naivan. možda nedostupan. Možda su ti se neke stvari u životu desile baš zbog toga što si bio lakovjeran, a bilo je dobro za tebe. Pa nije bilo dobro za mene, zato ti kažem. U nijednom? Pa u nijednom. Dobro. Da. Onda na tome koje si treba godište, raditi. 92. A kad bi bio 90, šta bi? Šta bi se onda desilo? Sa koliko devojaka si do sada spavao, stvarno? A ovo je stvarno jedno intimno pitanje. Da, ne znam, stvarno, nikad nisam brojao, niti sam ulazio u to. Nisam od onih koji sad... A nisi brojao nikada, ni u početku? Ne. Dobro. Nikad, stvarno. Vjerujem. Koju si devojku do sada najviše voleo, a da ne računaš Andreju? A Dijanu sam volao najviše. Ili ne znam da li mislite iz realitija ili... Mislimo na generalno tvoj život. Ja sam sebe ukopam. Da, to je to, Dijana. Omiljeni motor mi je Honda XADV. Kad si počeo da voziš motore? Sa 7 godina. Rano. Jesi li pao nekad s motora? Jesam, 100 puta. Ali nikakva teža ozljeda? Hvala Bogu. Da, nikad. Da li bi ušao u reality i manje? Pa ne znam, iskreno nisam razmišljao o tome. Ne znam ni kakav je koncept, ni šta je, ni koliko traje. Koncept je familijarni, seotski, gdje se bavimo seotskim poslovima. U stvari je jedan divan, pa ne znam kako to da kažem, omaž poljoprivrednom životu Srbije. I tu bi morao da radiš. Sad, da li ti se sviđa seotski rad? Pa sviđa mi se, to mi se više sviđa nego da se svađam za crnicu. Neki poklon od nove devojke, jasno, kako nisu, više poklon. A koliko ste zajedno? 10 mjeseci. A slavite li mjesečnice? Slavimo. Svaku? Kad se setimo. Šalim se, ne, slavimo. Znamo da... A šta si ti njoj kupio? Pa, malo bi bez veze da pričamo o tom iskreno. Onda nećemo. Šta sam ja njoj kupio, ovo ono još da ispade da prebacim. A mislim za neku sitnicu, sentimentalno nešto zanimljivo. Uvijek su tu bile neke, znaš ono... Ali pažljiv si romantičan? Jesam, uvijek. Prema svakoj ili prema njoj? Pa iskreno ti kažem prema svakoj. Jednako? Pa nije jednako. Zavisi koja šta zasluži. Pa dobro, znaš, moraš malo, ne može sad... Ne može za svaku isto. Da. Posljednja svađa. Posljednja svađa... Nešto se nisam davno posvađao. Ali... Da, možda rasprava, može saobraćajna rasprava. Saobraćaj, da, imao sam saobraćaj u kraju pre možda 2-3 nedelje. I kakav si kad se iznerviraš? Pa nisam baš fin. Jesi li nasilan ili je to samo verbalno? Nisam nasilan, ovo je verbalno više, dok naravno ne dođe do nekog sukoba, ali gledamo da do toga ne dođe. Sin ili ćerka? Pa pazi ovako, kogod da me video i kogod da mi je nešto pričao vezano za to koje ću dete imati, svi su mi rekli da ću imati ćerku. Negde su i kažu privrženiji ocu ćerke, tako da bi... Istina. Da. Istina. Eto, tako da bi verovatno... Ne, verovatno, nego volao bi... A kad? Ili razmišljaš o porodici? Razmišljam, naravno. Ali eto, nadam se da će se desiti što pre. Pre i manje.
To je baš brzo. Šalim se. Sa kojom pevačicom s javne scene bi voleo da se zaglaviš u liftu? Pa ne znam, stvarno sad mi je o tome da pričam malo... A sa glumicom? Pa s glumicom? Pa ne znam, nešto nisam... Ne mora biti domaća. Ne mora biti domaća. Pa ne znam, nekada bude latinoamerikanka. Latinoamerikanka, Da, to nam znaš je neku? J-Lo, Eto. Penelope Cruz, Mora. Sofia Vergara. Sa Sofijom, da. Da, sa Sofijom. Sofiji, da. Pa dobro, to je divan izbor. Eto. Najveći licemer iz realitija. Najveći licemer iz realitija. Sad trenutno, jel? Ili Generalno. generalno? Ili koga si ti upoznao, a da je licemjer. Pa... koga da kažem, ajde. Ali kad ne možeš da se sjetiš, to znači da si većinom upoznao dobre ljude. Pa jesam, nisu oni, mislim, većinom su ono kao da kažeš ok, samo što su foliranti. Da si mi napitala ko je folirant, ajde, ja bih ti rekao, ali licemer, pa ajde, eto, on mi je, da kažem, prijatelj, ja ću reći Janjuš. On je licemjer. Da. A misliš li da je to njegova osobina realna u životu ili je to pod uslovima u kojima se on nalazi zatvoren prostor? Pa mislim da ga je više reality taj postakao da bude to nego... Jel se to tebi desilo? Ne. Ti si uvijek bio čist. Pa jesam, trudio sam se da bude. Bravo. Idemo dalje. Koliko ti ih je ostalo? Ne Pa previše. ima i dosta. Najteže podneseš raskid. Najteže podnešen raskid. A podnešen, vidiš. Najteže podnešen raskid. Pa to sa Dijanom je bilo najteže. Ali to je bio raskid? To je bio raskid, da. Koliko prije njene... Pre njene smrti pa ima jedno sigurno 9-10 mjeseci. Mislim, ostali smo mi u ok odnosu posle toga, ali da kažem da me to negde... Od svih starleta koja ti je najlepša? To moraju biti domaće. Izvini. Od svih starleta? Može da se sjetiš? Pa ne znam koga sve svrstavaju po tim imenom. Pa dosta ih ima. Ali znaš kad piše ispod u description starleta? Pa znam, sad su sve starlete, to im je ono kao sad, ajde, lakše da... Ali ove koje, na primjer, nemaju snimljenu pjesmu, nemaju neku ulogu, nego su zaista samo starlete. Pa ne znam, ajde... Ana Korać. Najskuplji poklon koji si kupio... Pa vidiš, ovo je najskuplji poklon koji si kupio devojci. Sad je ovo bez veze, sad da pričam. A sad moraš da odgovoriš. Pa dobro, kupio sam, Jovani sam kupio auto. Tada u tom trenutku kada sam ušao u reality, negde sam želeo da... Ima nešto da je posjeća na tebe? Pa ne. Nego jednostavno, želeo sam da je obezbedim na neki način, znaš. Što se tiče prevoza, imala je nekih obaveza. Ali pitanje, podpitanje, ili vratila auto ili auto ostao? Ne, ostao. Ne bi ja nikad uzeo. To je džentlmenski. Da si žensko, sa kim iz realitija bi bio u vezi? Sa Dejanom Dragovićem. Čak i kada on nije u reality. Nikad ga ne bi A zašto? Reci nam zašto. Pa zato što smatram stvarno da je, kad je u vezi, kad je u braku, da je stvarno privržen toj osobi i znam da nikad ne bi prevario, niti bilo šta, znam kako se ophodi. Svaka čast za Dejane. Da li je Andreja prenela sve stvari kod tebe? Pa nije sve, ali većinu koji su joj potrebni jeste. Pa dobro, sad vam je vrijeme. Pa vrijeme. Da. I posljednje pitanje. Koliko si visok? 1,79 m. Stefane, hvala ti. Iskreno si odgovorio na sva pitanja. Hvala vama. Ovo je bilo još jedno izdanje Hype Boxa, a vi ostanite uz Hype TV.